Gde si, Bogdane? Uveći, kako? Nismo se videli skoro. Pa da, nismo. Mislim ovako. Vratio sam se trenutno. Da, sve okej. Okay. Jeste super, oporio sam se 100%, tako da evo, ušao sam u trenažni proces i željno iščekujemo tu subotu da... Putujemo u Kruševac. Da idemo u Kruševac, pa da, pa dobro, mislim, ekipa koja je sad u određenom naletu, dobili su pravu utakmicu, sad su dobili Proletera kuću, što njima puno znači, sad su im se otvorile neke šanse za, i za play-off, tako da će sigurno neće da nas pobede, pa tu smo da im... Da im to ovaj, ne dozvolimo. Gledao sam ovaj poslednji utakmice gde imali teške protivnike. Čačak, čini mi se 12 ili 14 i još jedna. Pa dobro, jedna ekipa koja je dovela, ja mislim da su je pojačali sa još dva igrača, Luka Spasović i ne znam koji drugi, tako da na neki način neka nova energija i neka nova želja sigurno su doneli neke pobede koje, verovatno, ovaj, niko nije očekivao, ali ništa mi. Ti nisi bio tu, ovde smo ih dobili onako. Nisam, to je bilo, da. Tesno. Rekšno da je bila teška pobjeda, ali... Da. Ali je bila pobjeda. Hvala Bogu. Da, pravda se, okej. Okay. Super, sve treniramo, radimo, borimo se, danas je bio žreb za taj kup, igramo sa borcem iz Zemuna i čekamo posle u... Kad se igra to? Igra se, mislim da je 14. ili 15. Ovde ili tam? Borac Zemun, igra se, idemo u Beograd, idemo u Zemun. Da. Spremit ćemo se i nadamo kako se pobediti. Ja iz Oki govorimo još samo ovu, koliko? Pa, još samo 8-9, ovaj, koliko biš ukupno? Mislim da je 8. 8, sad ćemo dobro. Evo, ja sam najavio 9. Ajde, neka bude. Prijatno.